Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras smo odlučila da malo pričamo o borbi, o listu borba zapravo i o borbi za borbu. Moj gost večeras nije prvi put ovde, ja mislim da je ovo drugi put, evo sad će on da mi potvrdi. Andrija Jorgić, direktor kompanije Borba i generalni sekretar Šahovskog saveza Srbije, moram i to da kažem. Dobroveče, dobro mi došlo. Dobro veče, bolje te našao i naravno pozdrav za vaše gledalce. Evo, kako sada i direktor kompanije Borba i generalni sekretar Šahovskog saveza Srbije, kako sad ja da nađem tu neku paralelu? Da, kakva je analogija sad tu u pitanju? Pa to je definitivno borba za kulturu, borba za prave vrednosti. Kao što ovde u borbi se borimo i stup smo kulture, tako u šahu. Šah ima jednu bogatu istoriju, bogatu tradiciju, međutim od toga se ne živi. Mi smo neko novo rukovodstvo koje je došlo i pokušamo da dignemo, kao što sam i borbu doveo i izveo na neki pravi put. Uz pomoć saradnika tako to radimo upravo sa šahom i nemojte da sumnjate da ćemo mi to dovesti na pravi put i da ćemo mi imati uskoro i da se pohvalimo nekom od medalja, možda i nekim šampiona. To je ono što naš narod kaže, ko je za nešto, ta je za sve. Mislim, ja sam da uopšte mesto, ali prosto tako je. Pa kad se u jednoj oblasti snađete, definitivno je tako i treba tu energiju. Dokle god imate energije, treba da je usmeravate za prave vrednosti. Ja želim da je potrošim upravo na te prave vrednosti. Jedna od njih je svakako šah, druga je borba. I kao što je nekada... I borba za šah, možemo i tako da kažem. Definitivno, to i jeste, recimo, u borbi kad pišemo, mi ne pišemo o sportu. Imamo jednu rubriku koja se upravo zove borba za šah i pišemo samo o šahu. Što se tiče neke sportske grane... Ja priznajem da nisam znala. Ja se fokusirala na ovaj tekst o Valjevu, to ćemo posle da pričamo, ali pre toga, evo, malo da objasnimo tu u vezi sa šahom. Upravo dolazite iz Jermenije. Tako je, bio sam u Jermeniji, bio je to jedan četverac, jedna dobra poseta. Bila je tu i Biljana koja je predsednik udruženja srpsko-jermenskog ovde u Beogradu. Onako uživali smo, bila je urednica borbe sa mnom i naravno Darko Bradović. Posetili smo tamo i da vam kažem, pun sam utisak, evo je pošlo 3-4 dana kako smo se vratili. Ja još uvek slažem utiske, jedna zemlja puna kulture, puna tradicije, istorije. Nas nazivaju tamo, kad vi kažete da ste iz Srbije, svi znaju za Srbiju i oni nas zovu da smo mi braća po muci. Tako da sam bio ponosan što sam tamo, domaćini su ljudi. Nema onu negativnu odmah asocijaciju? Ne, ne, nikakvu, čak se odmah sete Jugoslavije. Inače, reći ću vam jedan, naravno, reći ću vam jedan primer gde postoji jedan spomenik koji su podigli 17 metara visine. 1988. kada je Jerevan doživeo onaj stravičan zemljotres, izginulo je skoro 30.000 ljudi. Naš avion, odnosno naša posada, Jugoslavija se prvo odazvala da pomogne. Avion se srušio neposredno pred aerodromom. Oni su digli jedan spomenik i ono što je mene fasciniralo, da kada sam prišao tamo, tamo je bilo sve sveže cveće. Koliko oni ulažu, znači ne dolaze ljudi iz Srbije da bi položili vence i cveće, nego to rade upravo sami Jermeni i na taj način nam daju i na značaju i znak zahvalnosti, tako da, eto da kažem, još jedan ponos i drago mi je što sam bio tamo, nismo pogrešili i verovatno ćemo vrlo brzo, oko od par meseci, ponovo da se sretemo sa našim prijateljima iz Jermenije i jedva čekam taj susret. E, sada što je bio cilj susreta? To jeste dogovor u vezi sa ulaganjima u šahovski sektor? Tako je, glavna tema je bio u stvari šah. Jer Jermenije od 2011. godine zakonom su uredili da sva deca od 7. do 9. godine imaju obavezan predmet u osnovnom obrazovanju, a to je šah. Kao što imaju geografiju, istoriju, jermenski jezik, tako imaju šah. Tako je, tako je. On se upravo pokazao na tim istraživanjima da najviše doprineo afirmaciji matematike, da su tu deca najviše napredovala. Pa mislim, neće svi kad završe neku šahovsku akademiju ili neku šahovsku školu, svi igraju šah. Ali je vrlo bitan u tom razvoju, pravilnom odgoju. Znate kako, šah je na kraju krajeva misaona igra. Trenirate vijuge. A ono što je najbitnije je jedna viteška igra, plemenita igra. Pa vi jedino u šahu imate, kada završite partiju, izgubite partiju, vi ustanete, pružite ruku protivniku, čestitate na pobedi. Znate o čemu šahista razmišlja? Kako će prvom prilikom da mu se revanšira? Tako da sve to rade za stolom. Šahisti pravi ne priznaju partiju online, iako je svi igraju, svi treniraju pogotovo u vreme ove pandemije, gdje su bili onemogućeni da učestvuju na turnirima. Svako je kući igrao, trenirao, razvijao i tako dalje, ali pravu partiju priznaju za ono kad sednu preko puta protivnika. Nije to samo šah. Ima to i psihologije, ima to svega. Posmatraju se, gledaju, da kažem na neki način provociraju, dišu u ostalom taj jedan vazduh za stolom.
i to je ono što je bila glavna tema. Posjetio sam tamo akademiju, šakovsku akademiju. To je kuća šaha. Kuća šaha. Kako je bila ta njihova šakovska akademija? To je neverovatno. To je jedna zgrada na 4 sprata. Sačekao me tamo Sombat Lapotijan. On je inače poznati velemajstor. Bio je nekad u top 50 na svetu. Omiljan, on je inače i osnivač te akademije i predsednik. I upravo na poziv ministra za turizam, kulturu i sport, on nas je ugostio, prihvatio tamo, napravili smo stvarno jednu dobru priču i prvom prilikom će oni posetiti ovde Srbiju, svu pomoć nude u tom pravcu. Neće nam biti lako ako se odlučimo za taj pravac. Ali da vam kažem, važim za čoveka koji kad nešto počne ima potrebu da pruži sebe maksimalno. Možda u nekom procesu ili u nekoj akciji nećemo uspeti, ali da ne pokušamo. Pogotovo što je ovo bitno kad su deca u pitanju. A to bi nam negde u šahovskom svetu bila i baza da upravo iz te baze crpimo potencijalne talente. Možda neka deca ni ne znaju i nemaju priliku da otkriju u stvari da su vrlo talentovani za šah. A mi bi poslužili tome. I Srbija može da dobije jednu šahovsku akademiju u budućnosti. Pa naravno, to je jedan od planova. Ja sam njima i rekao tamo. I nasmijali su se na to, bilo im onako baš srdačno i prijatno. A to je da mi imamo četvrtinu one zgrade koje oni imaju i uslove koje imaju vezano za šah, pa mi bi već imali svetskog šampiona. Čak i da smo negde u suterenu. Sa koliko mi entuzijazma u Šahovskom savezu ulazimo u sve to, rešavamo probleme, pa čak i servisiramo stare obaveze, kako da vam kažem, nema nazad. Predaja nikada nije bila opcija. Apsolutno, pratit ćemo tu vašu priču u vezi sa šahom. A vi ste pravo iz Jermenije otišli u moje Valjevo. Evo, ja vidim ovde jednu vest, znači grad Vojvode Mišića i pesnikinje Desanke. Evo, na naslovnoj strani. Tako je, to nam je glavni naslov. Reportaža, pretpostavljam, unutra. To je reportaža na dve strane, gde smo samo deo onih znamenitosti i ono po čemu je Valjevo značajno preneli. Ono što je najbitnije da u borbi pišu isključivo mlade snage sa više beogradskih fakulteta. Da, vi dajte, to se treba da kažem, apropo ove priče sa šahom, baš onako šansu mladima. I nisu kod vas sad neka zvučna, ne znam, imena po svaku cenu. Znate koliko puta mi kažu, razumeš, pa kako Andrija ti tamo kaže u borbi nemaš nijedno poznato ime. A kad će ova naša deca da postanu poznata? Tekstovi su zaista dobri. Pa trude se, daju sebe maksimalno. I ono što je najbitnije da ja smatram da smo pobedili, a to je što smo uspjeli da motivišemo mlade snage, da pišu ovim temama koje život znači. Da pokažemo i one prave vrednosti. Da pokažemo da ima i drugi neki put. Ja iskreno da vam kažem, lično ja i moja ekipa, mi nemamo ništa protiv realitija. Ali mi moramo i drugu stranu da pokažemo i da građanima omogućimo izbor. Niko vas ne može da natera da vi prebacite kanal ili da odete na kiosk i da kupite neku od ponuđenih. Dobro, ali bitno je da ne promovišete to kao nekakvu vrednost. Tako je, zato jesmo posvećeni ovim temama i dajemo šansu mladima. I ono što volim da istaknem, mladi to ozbiljno koriste na pravi način. Nisu mladi samo da idu po kafićima i kaže evo ih po kafićima, izlaze uveče po klubovima i tako dalje. Stignu ovi naši, ma izlaze oni po kafićima. Ali verujte mi, dođu ujutru na posao. Društveno su korisni, odgovorni. Pa imamo jednu prostoriju, mi je zovemo šok soba. Oni tu uđu, slušaju svoja predavanja, rešavaju kolokvijume. Izađu iz te prostorije i znate šta im je prvo? Ideja, ne da nam kažu rezultate, nego ideja šta ćemo da pišemo u sledećem broju. I mi jednostavno tako funkcioniramo kao jedna porodica. Znači niste strogi prema njima ovako kao... Koliko treba. Kao glavni i odgovorni. Koliko treba. Urednica je to malo strožija, ja to malo pegnem. Znate kako uvek je jedan dobar, jedan loš policajac. Pa dobro, da. A drugo, naši mladi to prepoznaju. Ono što sam rekao, oni koriste tu priliku. Evo da pohvalim, imali smo pre neki dan i otvaranje izložbe Vek borbe, gde je najmlađa među nama, Milica Drašković, upravo pripremila tu izložbu na 14 platna. Pa možda zamislite kad se ona susrela sa istorijom borbe, da imamo preko 1,5 milion fotografija, neki su i fotografije na staklu, neki nisu ni ugledali sve to znane do sada. Ona je od svega toga napravila jedan izbor od 800-900 fotografija i na kraju 150 prenela na platno. Nisam se mešao. Pustio sam jer sam i želeo da vidim upravo kako razmišljaju. Top je priču napravila. Znači, ja sam oduševljen. Znači, među njima se već prepoznaju neka velika buduća imena u novinarstvu, zato što znamo da iz borbe je krenulo dosta eminentnih novinara, ovako naših kolega. Ja se nadam da će uspeti bar da se približe nekima kao što su nekada bili, kao što je bio, recimo, Dobrica Ćosić, Boba Selenić,
Miloš Crnjanski, naš jedini Nobelovac Ivo Andrić, po kome smo prošle godine i imenovali centralni hol. Jedini rođeni pisac, kako rekao Andrić za Crnjanskog. Jedino je Crnjanski rođen pisac. Jest, to je istina. I drugo, mi smo hol, centralni hol u zgradi borbe, upravo imenovali holom Ive Andrića prošle godine na Svetski dan knjige. Gospodin Pištalo je bio otvorio taj hol. Ponosan sam na to i želimo da te neke, ta neka u stvari imena, pa čak i neke stvari koje su vezane za našu kulturu i istoriju, one ne smije da padnu zaborav. To je naš doprinos tome upravo na ovaj način, da sutra ove naše mlade snage prenesu svojima i tako dalje, da ide s kolena na koleno, da čuvamo tradiciju, da uživamo ovome i dokle god uživamo, treba se bavimo ovim poslom. Mislim da je ta priča sa tradicijom najbitnija definitivno. Jer ovo što mi radimo, evo vi prepoznajete, ali ovo ne možete da radite, ovo nije u prvom planu novac. Ovo prvo morate da volite, morate da poštujete i jednostavno... To ću posebno da vas pita kako uspevate uopšte, tako zvuči nadrealno, nas kaže, ne znam, novine ne koštaju, besplatne su, kako? Pa besplatne su. A to toliko sjajnih sadržaja. Početam vam kažem kako su besplatne. Uz dobru organizaciju, uz dobar ritam, uz prijatelje i kultura nema cenu. Koju bi vi cenu odredili na jedan ovakav kulturni časopis? Ne postoji. Znači, ne želimo uopšte da se mešamo. Drugo, borba je kultura, akcija na kulturi. Tako je, borba je zastupljena isključivo po gotovo svim kulturnim centrima u Srbiji, bibliotekama. Tamo može da se pronađe ko želi da dođe do primjera. Tako je, znači neće Valjevac, nema potrebe da dolazi, evo sad smo i potpisali jedan sporazum sa bibliotekom u Valjevu, neće Valjevac i nema potrebe da dolazi u Beograd. Ode u svoj kulturni centar, ode u svoju biblioteku, hvala Bogu, uvek u kulturnom centru. Ima neka izložba, ima neka promocija knjige, neka likovna akademija, ima neki događaj. Prisustvuje na taj način da svoj doprinos i sebe u svoj centar uzme primjerak borbe i postane naš verni čitalac. A ja sam kao i vi, ste vi zadužili nekog u životu? Ja sam zadužio mnoge. Koji je problem da prijatelje pozovete da u ovom nekom prvom periodu, ne može to do veka da traje, da vam pomognu, dok malo ne ojačamo. Ali uvek se priča kao, ja, iza njih stoji, ne znam, stranka ili, ne znam, stoji neko sa novcem, neki tajkun ili tako. Uvek se tako priča kada je nešto besplatno na tržište. Znate ko priča to? Pričaju oni koji znaju da bi jedino tako funkcionisali. Oni ne vide drugi put, da malo morate sebe da date u to. To je ono što se rekao, ovo morate da volite. Volite da cenite. Pa meni se posebno sviđa što ste vi fokus stavili na kulturu, dakle, naravno i na sport, ali na kulturu pretežno, što nije bio onaj asocijativni moment na borbu, kaže borba. Evo, pitala sam vas i za ova crvena slova. Svima nama je negde borba, asocijacija na Jugoslaviju i na ono doba komunizma. Jeste, evo i danas kad smo delili ovaj u Valjevu, kad smo se družili sa građanima. Dođete u Valjevu i delite borbu. Upravo, ali ne, upravo ovi stari građani. To je jako interesantno. Njima je uvek asocijacija na onu prošlost. Međutim, onog momenta kada im mlade snage, pošto je to njihov proizvod, vidite na koji način mladi pričaju o tome. Kada im ispričaju koje teme obrađujemo, čime se bavimo, kad pokažu grad Valjevo u časopisu Borba, tu se sve menja, priča, zvali su na piće, oduševljeni su, Valjevci su ljudi domaćini, drugo Valjevo je negde i kolevka i kulture, pogotovo u celog onog kraja. Koliko je samo iznedrilo imena. Znači, kad smo pričali sa gradonačelnikom, upravo sam u to i podvukao i, da kažem, apelovao na njega da, naravno, shodno i mogućnostima, on dosta izdvaja vezano za kulturu, da se malo više obrati pažnja još vezano za kulturu i da Valjevo vratimo na mesto koje mu pripada u tom smeru. I naravno, potrudit ćemo se svi, pa mislim da je ovo naš doprinos za put to bude. Dobro, vi ste krenuli da pravite reportaže po svih gradovima. To je prilike jedan novi, da tako kažem, projekat u koji vi ulazite. Dakle, posle Valjeva... Idemo u Paraćin, Bože zdravlja. Šta je dalje u planu? Dobro. Posle Paraćina idemo u Suboticu i tako dalje, tako dalje. Inače, Valjevo je 23. grad koji smo obišli. I znate kako to funkcioniše? Napravimo priču i izađe svakog 19. borba izlazi. Nije bitno da li je subota, da li je nedelja. Odmah prvi neki radni dan. Organizujemo se, spakujemo kompletnu ekipu. I to idemo jednim minibusom. Idemo svi zajedno. Nema kolima. Da, to je ekskurzija. Nema, tako je. I na taj način malo se edukujemo, malo družimo, malo i pokažemo još pravijih vrednosti nego što su inače.
da jednostavno svi zajedno iznesemo taj teret i onda to bude jedna prava ekskurzija, jedno pravo, što bi ja navijački rekao, jedno pravo gostovanje. Pa dobro da upoznamo Srbiju, zašto ne, to je uvek dobra ideja. E sad ja imam jedno malo neprijatno pitanje, je li ima nekih tema koje su zabranjene kod vas? Je li ima neko, na primjer, ko ne može da se pojavi, ko s kime nećete da uraditi intervju, a da je neko tražio, recimo, da napravite sa njim ili tako? Da li ima nekih ličnosti koji su, da kažem, na crnoj listi? Ovako? Ili jesu svi dobrodošli? Ne postoji crna lista. Kad bi postojala lista, ona bi bila javna lista i ja bi je objavio na prvoj strani. Znači, apsolutno su svi dobrodošli, svi koji misle dobro kulturi, tradicije Srbije, koji poštuju, koji vole svoju zemlju, koji su nešto zavredneli, da i mi prepoznamo to i da oni prepoznaju da smo mi ti koji treba da pošaljamo poruku i apsolutno pišemo svima. Ali naravno objektivni ste i mogu i nekakvi autošovinisti, kako ih zovu danas i drugosrbijanci, takođe da se pojave kod vas. Nema veze što ima, uveć će biti ljudi koji ne vole Srbiju, nažalost. Da vam kažem, Srbija je na prvom mestu, mi nemamo rezervnu državu, nemamo rezervnu domovinu. Ja se slažem, nego kažem samo da sve više i više se može čuti. Evo, posebno ovaj primjer sada sa Rusijom, imamo tu paralelu kako je ova rusofobija krenula po celom svetu. Pošto postoji u Srbiji isto takav jedan trend negativan da ljudi pričaju loše u svojoj zemlji. Ja sam i skoro slušao kad pričaju upravo što ga je takozvani drugosrbijanci, mada to kod mene ne postoji, ili si Srbin i Srbijanac, ili te nema. Znači nemate, možda se zoveš nekim drugim imenom. To je neki deo imidža postao danas kao to je sad nešto in biti. Koji svoje pismo, ćirilicu, u najnegativnijem smislu i doživljavaju i pričaju o tome. Znači, mi nemamo ništa protiv latinice, mi smo bogat narod. Mi imamo dva pisma. Samo ja smatram i moja ekipa da jednostavno ćirilica malo... Da, bitno je reći da vama su tekstovi svi na ćirilici. Tako je, da je ćirilica ipak malo negde u drugom planu. Mi želimo da to malo istaknemo, da ga malo obnovimo, da jednostavno to bude ona prava vrednost. I nemojte da brinete i da sumnjate. Mi ćemo nastaviti ovim trendom, ostaćemo privrženi ovim temama. Stalno mi pitaju, pa da li će u borbi biti o politici. Da li će borba da izlazi češće? Da li će borba... Ne, borba će da izlazi češće, a to je od septembra, Bože zdravlje, izlazit ćemo dva puta mesečno. I to je jednostavno naš put, idemo stepenik po stepenika. Što se tiče političkih tema, to nemoj da očekujete od borbe, to nije opcija i jednostavno mi ćemo, ono što sam i rekao, ostati privrženi ovim temama koje život znači. Danas je teško biti apolitičan. Prosto živimo u takvom vremenu gde se svi na ovaj način moramo da budemo upućeni i da se bavimo politikom. Niko vama lično, ni meni. Koliko su sad ove teme zaista mogu da se izdvoje, da kažem, iz tog političkog spektra? Evo vidite, 2,5 godine pune, kako smo počeli ponovo da izlazimo, a politični smo potpuno. Da li ste vi lično opredeljeni? To vama niko ne može da uzme i da vam zabrani. Ne može ni meni. Ja sam prepoznatljiv. Ne treba da pričam nikome. Međutim, ovo i ove teme moraju da ostanu u jednom smeru. Mi imamo jednu kulturu, nemamo dve. Mi imamo jednu tradiciju, imamo jednu istoriju. Tu nema podele, nema priče. Prema tome... Ne, prosto sam mislila da je politika ušla i u pored druge, čak i u kulturu. Prosto tako je, hteli mi to ili ne. Možda toga ima, ali to se ne osjeća kroz ovo naše pisanje. Jednostavno, nema tu nikakvih pritisaka, potpuno jednu slobodu. Znači, kad neko uzme, ovo što kaže, ja, evo ga ovaj, kad vidi političa nekog, znači to nema. Znači, svi vole da čitaju tekstove. To vam je upravo ono i kad pitaju kako se finansirate. Pa i mi konkurišemo, kao i svima što je dostupno, da konkurišu i u gradu, i po lokalnim samoupravama, i na republičkom nivou, da kažem, Ministarstvo kulture. Negde prođete. A koliko dugo ćete moći tako da funkcionišete? Pa negde prođete, negde ne prođete. To što ne prođete sada ne znači da će da vas puta da ne probate na drugu stranu ili da se ne opredelite za nešto drugo. Dobro, i kada u jednom trenutku to ne bude bilo moguće, onda ćete morati da stavite cenu, ili tako? Da vam kažem, čak i da stavimo cenu. Evo, sad smo otvorili malo temu. Čak i da stavimo cenu. Pa šta mislite, koju cenu treba da stavimo na ovo da bi bilo isplativo? Znači, jednostavno, to nije u prvom planu. Čak nije ni u drugom. U prvom planu i dalje da ostanemo privrženi i prijatelji nama, da se pomažemo. Svaka čast, nego i prosto neobično, zato vas pitam ovoliko puta. Napravite jedan dobar put. Ovo naše putovanje, pa to nam pomažu prijatelji. Nije teško to uraditi, a morate i da zavredite nešto u životu. Ne može neko da sedi tamo u fotelji ili sedi u nekom kafiću i čekamo padne plafon. Pa neće da padne. Uradi, učini. Tokom pandemije, znate koliko smo stvari učinili? Pa se hvalimo time. Neko je to prepoznao. Stigla su određena i priznanja. Stigle su određene i ordenje. To ću specijalno na kraju da kažem. Tako da vam kažem, znači, iza svega ovoga stoji rad i ono što bih uvek poručio i mladima i svim drugima da treba da rade,
da ne treba unapred da računaju da se to isplati ili ne isplati. Nekad zagazite, ne čekate da se sve kockice i poklope, zaigrate na neku kartu. Hazarderski. I dobijete. Pa dobro, pa to ima i u vezi sa šahom svakako. Vi razvijate i dopisničku mrežu, to je ono što je meni zanimljivo, to će biti, jel tako, u nekom budućem periodu? Pa krenuli smo sa tim, imamo za sada prijatelja koji nam šalju iz Niša, ja ih tako zovem prijatelje, to je ono što vam kažem, mi živimo i funkcionišemo kao jedna porodica. Imamo Smederevo i imamo iz Sremske Mitrovice iz Lačarka. I to je najmlađa čerka iz porodice Đurić, to je samohrana majka sa 9 dece i najstarija Cvija. Mi smo je ponudili smo da bude, da kažem, i svojoj porodici i nama da bude korisna. Ne da dođe u Beograd da živi i da piše, naravno, nego da ostane u svom kraju, da na taj način promoviše svoj kraj, da te vrednosti iz svog kraja predstavi u časopisu Borba. I da vam kažem, na to sam vrlo ponosan i na Cviju i na nove dve dame iz Niša i Smedereva. I širit ćemo mi to, naravno, ishodno mogućnostima. I to je ono što sam rekao, ne napravimo priču, pa kao kako ćemo sad? Pa u rikverc. Nema rikverca. Stepenik po stepenik, korak po korak. Kao što smo krenuli i delili borbu od sandučeta do sandučeta, od ruke do ruke. To vam je dobitna kombinacija. Samo mora da verujete ovo što sam rekao, da radite i za vas stoji rad, neko to prepozna, stigne i pomoć. Pa da, i uvek ima neko ko će to da prepozna. Evo, htjela sam da vas pitam samo još i to, ukoliko neko želi da radi za vas od mladih novinara, jel može da dođe direktno kod vas? Može da dođe. Ili postoji neki konkurs ili kako vi primate novinara i da li ste raspoloženi uopšte za nove ljude u svakom trenutku? Da vam kažem, kod nas je konkurs otvoren 365 dana. Znači može da dođe kod vas? Znači 24 sata. Kogod je zainteresovan, može da se javi, da dođe, da popričamo, popijemo kafu u krajnjoj liniji. Da vide kako mi funkcionišemo. Možda im se to dopada, možda im se to i ne svidi. I da vidimo ko bi od njih bio nama koristan, u stvari da bude i sebi koristan, a i nama. I što više takvih mladih pogotovo budemo mogli da afirmišemo, mi smo sve veći pobednici, jer mlade motivisati danas da se bave ovim temama nije tako ni lako. Ali eto, Bože zdravlja i Bogu hvala, ima ih. To je svakako dobro iskloniti ih sa ulice, kako se to u žargonu kaže, prosto da se uposle i da budu negde na izvoru informacije u svakom trenutku. E sad, dokaz da vi radite vaš posao kako treba i da radite pravi posao, jesu i ove nagrade koje ste dobili, o tome se ovako dosta pričalo. Koliko imamo vremena da pričamo o nagradama? Ja sad tebi krenuo, malo nam je jedna emisija. Pa, da vam kažem, čovjek treba da bude skroman. Evo, ostavit ću nekih 5 minuta za kraj, zašto da ne može to da se kaže. Čovjek treba da bude skroman, međutim, ja volim i da se pohvalim. Pa mislim da je skromnost dovoljno tih 5 minuta, evo, pošto moramo da svakom prirodimo kraju. Dakle, to su 3 nagrade, tako je Beogradski pobednik. I zanima me šta Beogradski pobednik znači za vas. Šta to priznanje za vas lično znači? Ali naravno znam i da vam je draga ova nagrada od predsjednika Aleksandra Vučića, to će posebno da kažemo. Beogradski pobednik lično za mene znači mnogo. Znači za jedan podstrek. Vi znate da se od nagrada i zahvalnica ne živi. Međutim, mnogo prijaju. Evo ja imam, da ne pričamo koliko godina života, imam 50 sam napunio. I opet nađem sebe u tome. Znate, kad vam neko izgovori ime, pročita onaj CV. Sve ovo o čemu mi pričamo, pročita kroz taj CV. 50 i jesu neke godine kad čovjek je tu negde na vrhuncu karijere. Pa jeste. I da vam kažem, ja još uvijek imam energije. Imam energije. Ono malo kad mi zafali, upravo su to ovi mladi koji tu negde dopune. Oni nemaju iskustva. Ali ima energije. Nikad nije gotovo. Tu energiju, samo malo uz naše neko blago usmerenje. Ma naša deca su fantastična i zlatna. Tako da mi Beogradski pobednik definitivno mnogo prija, mnogo mi znači. Ja bih želeo da istaknem i Svetosavsku povelju koju sam primio 27. januara u Sočanici na Kosovo i Metohiji od direktora osnovne škole Vuk Karadžić. Znači, to je prvi primer nekoga van kolektiva škole da je primio Svetosavsku nagradu. To sam bio ja. Išli smo dole, napravili smo reportažu, družili se sa našima sa Kosova i Metohije, ponosni na to, puno mi je srce. Nakon toga je sledila izuzetna Vukova nagrada. To vam je dokaz da ste na pravom putu, da dobro radite. Vi znate da to ne može da dobije svako, to ne možete da poručite, tu nema šanse. Znate, kad imate jedan žiri u kome je Žika Ajdačić, Bora Dugić, pokojni Milovan Vitezović, Željko Tanasković, znači, cijela jedna plejada. I ono što je meni najveći utisak ostavilo, to je kada su pročitali da je Borba dobitnik izuzetne Vukove nagrade jednoglasnom odlukom. Znači, jedino je to bio primer
što se tiče borbe. Pa mislim, evo sad se najažim dok pričam o tome. A ono što je sledilo nakon toga je na Dan državnosti, to je bila, da kažem, Sretenjski orden drugog stepena, koji mi je uručio predsjednik Aleksandar Vučić. I to mi je onako jedan pravi onaj podstrek, jedno pravo priznanje. Najznačajnije u istoriji borbe, to odlikovanje. I ja sam ga posvetio svima onima koji su dali svoj doprinos za ovih prvih 100 godina postojanja imena borba. Počeo od one čistačice, vozača kamiona, žena koje su radili na kiosku, pa do samih novinara koji su izneli najveći teret, sačuvali ovo ime, sačuvali ovih 5 crvenih slova i naravno kao jedan temelj za ove mlade snage za budućnost, jer deca su naša budućnost, da rade, da se razvijaju prave ljude i jednostavno da svi zajedno uživamo u tome. Orden je dobio posebno mesto u jednom, da kažem, ormanu, staklenom i kad ljudi dođu da gledaju našu izložbu, svima omogućimo da vide i orden. Vrlo sam ponosan na to. Evo i dok pričam, malo mi nedostaju reči kako bi se izrazio, ali jedan ponos kad na Dan državnosti dobijete od predsednika tako nešto. Evo za kraj samo ću vas pitam šta ćete da radite u letnjem periodu, u predstojećem, kakvi su vam planovi? Da li borba ide da se odmara ili radi punu paru? Pa nema odmara, dok traje obnova to. Mora da se radi, da. Samo ime borba nam kaže i nalaže da budemo borbeni, da nastavimo ovim tempom. Nema odmora, mlade snage će, ajde da kažem, po 3-4-5 dana u različitim periodima da iskoristi malo da odmore. Imamo planove jer ova godina je 100 godina borbe. Mi smo to obeležili pre 3 meseca. To će biti manifestacija tokom cele. Tokom čitave godine. I prva od njih će biti naravno obeležavanje naše krsne slave borbe. To je Sveti Ćirilo Metodije 24. maja. Nakon toga završamo digitalizaciju svih izdanja borbe, znači počeo od 22. do današnjeg dana. To je jednostavno, time ćemo se posebno pohvaliti. Ali svakako i sadnja crvenolisnih šljiva. Nisam znao do skoro ni šta znači crvenolisna šljiva, međutim, ne znam želimo, ja šta je. Pa to je jedno drvo koje ima crveni list. Dobro. I dobro uspeva u ovim našim krajevima. Aha, u našem podneblju. Tako je. I lepo je onako i na oko vizuelno da ga vidite, a pogotovo što je, znamo šta drvo proizvodi. Prema tome, 100 stabala, želimo da i u tom ekološkom smislu budemo odgovorni i da damo svoj doprinos. Dakle, voli kao neki simbol da se uzme, zašto da ne? A drugo, 100 stabala je svakako i posvećeno 100 godina imena borbe. A ono što bih ja želeo na kraju, a imamo vremena? Imamo, naravno. Pošto ja u šakovskom smislu, kod nas kad nešto valja, kad je nešto dobro, kad je izuzetno, mi ne kažemo da je sjajno ili šta ja znam, kažemo da je top. Pa bih ja u tom šakovskom stilu vama za vašu emisiju, naravno i za vas lično, iako ste vi tendencija kraljice i to ozbiljne kraljice. Hvala najlepše. Ovo je poklonio jednog topa. Evo. Da, eto. Znači baš smo top. Da se zna da je emisija top i da nastavite tako i mnogi bi se iznenadili, ste vrlo gledani. Ovo je drugi put da ja gostujem kod vas. Hvala puno. I biće tu još iznenađenja, biće tu još tema i priča. Da pričamo o šahu i o borbi i uopšte i o ovoj životnoj borbi o kojoj smo svi svakog dana i u svojom neizvestnost koja nas čeka, ali nadam se da će sve biti u redu. Pa da vam kažem, biće sve okej. Nama generalno ne može i nas da zaobiđe. Mi smo deo sveta, deo Evrope. Naš put je put ka Evropskoj uniji. Da li ćemo mi tamo stići? To je neko drugo pitanje, ali svakako to je naš put. I ne može da nas zaobiđe. Međutim, dobro smo radili, mislim i na spoljnu politiku, naše rukovodstvo i mislim na sve ostalo, da smo malo spremnije ušli nego mnogi. Tako da ćemo i ove posledice manje osetiti nego mnogi i treba biti ponosani na to i izdržati sve ovo. I da vam kažem, treba se držimo od naših komšija, takvi su kakvi su, ne možemo da ih biramo. Dok vama dođe brat u pomoć, znate ko vam prvi pritekne u pomoć kad se obratite? Prvi komšija. Komšija, da, to je ta stara priča. Ne ono da komšija i crkne krave, jel? Tako je. Hvala puno što ste bili moj gost. Mi se vidimo, naravno, uskoro. Dođite ako ima nešto novo pa da pričamo. A vi, poštovani gledalci, čitajte borbu, a mi se vidimo sledeće srede. Prijetno večer.